pitanja za Filipa. Ništa ti nisam, prebacivao sam ti, da, svaki put za stolo i meni se prevrta želudac, znaš? Svaki put mi je bilo teško. Pa što misliš da je lepo da me gledaju, da mi se smeju svi kako te prezivaju za drugu muškarca? Je li to lepo? I tebe će da prezivaju za drugu devojku. Pretrpi to! Pretrpi! Nemojte se, damo nemoj da ga namiš. Lepo priča se. Svaki jebeni da, alo bre, gledaš snimak kako neko krade, bre, ti se okreciš ka meni i kažeš ne želim koment, ne razumem te, bre. Šta ja imam s tim, bre? Je li to moja sestra? Je li mi to žena? Šta ja imam sa tim, bre? Ajde, malo ubaci u glavu, bre. Ne mogu da nada pređe preko toga jer te volim. Budeš li mi prebacila još jednom? Ti i ja smo završili. Nemoj da mi prebaču. Šta sam mu... Na kraju krajeva, šta sam loše uradio? Što sam je muvo? Što si ti muvala s Filipom? A? Šta? Šta? Ali nije se muvala s Filipom. Šta? Reci, molite mi. A što si išla kod Šteka sa Filipom? Jel meni bilo lako kad sam te vidio? Poposti, kunepti se. Jel mi bilo lako kad sam te vidio kako ideš sa njim kamerom? Gledaš klip kako ti mene hvataš za facu, a smeju mi se svi. To nije smešno. A ja progutam knedlu i na smešno. Ne, nije smešno što me zovu Jack Herović. Znaš, to nije smešno. Ne, nije smešno. To znači da si papučica, da si otišao u neku tuđu porodicu. Imam svoje prezime, bre. Ima, stojim iza njega, ima da ubijam za njega i da ga branim časno, bre. Znaš šta je prezime, bre? Ja sam svoje prezime promenio i uzeo sam Ranković. Ja sam uzeo Ranković prezime, promenio očevo prezime. I sad će neko me zove Džahverović. Je li to lako? Ja se ne smijem kažem, simpatično je. To nisu smešne stvari. To nisu smešne stvari. Moraš da znaš. To nisu smešne stvari. Uđite ovdje u hodnik, Anđelo. Anđelo, ovdje vas neće čuti. Nisam te nikad prozvala tako. Ajde, uđite ovdje.